Pre svega, dobro večer i sa moje strane. Ja sam Bojan Vojnov, zapravo jedan od sanjara i jedan od entuzijasta i velika je čast čuti ovakvu jednu priču. Ja volim to da kažem malih ljudi, zašto mali? Zato što su zadržali sve one osnovne postulate i moralna načela jedne ljudske individue. Raditi jedan ovakav posao nije naravno ni malo lak. Međutim, ja nisam iz jedne ovakve branše kako se vi bavite, zapravo sam po struci agronom i radim na univerzitetu kao asistent, ali prosto ljubav koja se javila i koja je nastala zahvaljujući tome što sam rođen na selu i upoznavajući prirodu i sve njene lepote, prosto se kroz jedan takav koncept i mlada osoba produhovi, onda uz put i na tom nekom životnom putu pozna slične ljude sebi, pa poželi da na filmsko platno predstavi i priču tih malih ljudi. Zapravo, film Dolovi ravnice predstavljaju vapaj sela i potrebu da se to selo na jedan od posebnih načina sačuva i očuva i spreči ono što je u budućnosti već evo ovdje od strane Ilije i drugih kolega ispričao. Kada govorimo o novcu, jedno Manštajn reče da je nekada mašta važnija od znanja. A novac izgleda predstavlja posledičnu stvar, pa onda dođemo do toga da se bez njega u današnjem vremenu nikako ne može. To je prosto činjenica, ali pre svega ono što trebamo shvatiti, eto ja kao mlada osoba možda koja se još uvek traži, jeste da to što vi radite i to što vaše kolege i drugi ljudi rade je nešto što predstavlja zaista spas i budućnosti i onim generacijama koje će nas možda jednog dana pitati gde smo bili i čime smo se bavili, šta smo radili. I možda u tom nematerijalnom svetu jeste i velika blagodat vas, ljudi koji činite da kroz ovakve priče, kroz ovakve događaje, činite da ovaj svet bude zaista jedno možda lepše mesto, a mi možda svedoci našeg postoja. Bravo. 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 Bravo.